S obzirom da je sutra najradosniji hrišćanski praznik Uskrs, ekipa emisije Zadruge Specijal pripremila vam je uskršnje izdanje. Zato ne gubimo vreme i počnimo našu novu avanturu. Ekipa Telegrafa imala je tu priliku da na nekoliko minuta uđe u imaginarijum i napravi nekoliko uskršnjih fotografija sa našim zadrugarima. Ali ipak, nije sve bilo kako smo planirali. Truči! Idi Petruči kod... Ja kod. Iako smo mislili da će naš fotograf ipak završiti fotografisanje sa Lunom i Markom, nije bilo tako. Luna je kao pravi profesionalac odradila posao do kraja, a Miljković se ipak nije slikao. S tom ne pričam sa Mićom, ne pričam ovo, a ti se ližiš čovekom koji mene konstantno provocira. Idem sama da se slikam, mrš. Mrš ti. Ne možemo da se slikamo kad ne pričam, u svađi smo, razumete to, ne može. Pa kaže, ne kaže tamo, kažite tamo, u kogu god. Slikajte me samo u jednom i to je to. Ajde. Ali, ajmo sada malo na neke vedrije teme. Telegraf je za Uskrs fotografisao i Aleksandru Subotić i Staniju Dobrojević, a to je ispalo ovako. Za nas su se fotkali i Ana Korać i David Dragojević, koji su i na fotoshootingu bili veoma prisni. Hvala vam što ste i ove nedelje bili sa nama. Ekipa emisije Zadruge Specijal želi vam srećne uskršnje praznike. A vi ostanite na portalu telegraf.rs, zapratite nas na Instagramu, Facebooku, Twitteru ili nam pišite na jetset@telegraf.rs. Treba da vas podsjetim da imamo i novi Instagram profil telegraf_jetset. Zapamtite, nama ništa ne može da promakne jer mi nikada ne spavamo.